zdravo ljudi, nas opet na kanalu Laki, kao što vidite mi danas igramo na Dama Roleplay sam serveru. Ovdje su sa nama još neki ljudi na Discord kanalu, pa ako hoće nek se predstave. Pa mene svako znam, što bi se predstavio? Ajde Schmidt, ja gutam metak. Ti si gutač. Bum bum, metak. Šta ima, šta radite trenutno? Lajdine, jesi ti još lider policije? Znam šta ću. Jesam sad. Evo, Ispitujem spamovanje po VU, brate, pošto ne znam ID sam čezao, brate. Ajde, ne ispitaj Aki Karanfila, brate, ako možeš. Ne znam pravila. Što ne znam, brate? Pa ne znam, radim ga. Ja sam napisao da piše, fazom dao sam koncerta pravila i da čitam malo. Ja ćeš da vidiš za ovog Jolketa, brate. Specu? Brate. Sve ćemo vidjeti. Ajde, na šta se ovo desilo, brate? Pa kamere su te snimile. Da, kamere me snimile. Inače, ljudi, delimo danas kuće u 8 sati, ovaj klip će biti do 8 sati i malo ranije. Pa ono, čisto vas obavestim. Dođite i delimo kuće po levelu. Znači, ko je najaktivniji? Pa leveli biraju bolju kuću u suštini. To jest imaju, znaš, pravo da izaberu bilo koju kuću. Kako ide manji level, tako i ide i manje. Da izaberemo kuću mi. Mislim, može svako da izabere, uglavnom veći leveli prebiraju, eto, tako da lepo kaže. Da, organizuje fazon da ne može svi Šta kažeš? Da ne mogu sve kuće da skupe, nego fazon je određen broj kuća. Ono, dobro, te ove u by side. Ma ne, svi koji budu tada na serveru dobit će kuće, sad kako će dobiti kuću. Neću dati onim ljudima što dođu prvi level, baš one velike kuće, ali hajde. Ja... Da ti gledam na bud nekako. Brate, ja volim ovaj ID-nov PD, brate. Kako si još onaj... Vaki, hoću ja dobru kuću s levelom 14, ma moram. Brate, ovaj bajs nije nešto dobro, iskreno. Monty? Paša Monty? Pa imam anti-level, ne možeš to, ekstra. Dobro, ajde. Koliko bi dao ikone za mountain bike sad kad bi ga prodao? A otko tebi mountain bike, bre? 40k. Ne, Ha. Uredi 40k. Nemam ni što sam, ko je kupio one bicikle, brate? Znam da je bilo 3 bicikla na pijaci. Jedan je kupio onaj Kalu što je dobio ban, unutra taj bicikl treba se proda, jedan si ti. Aha, a treći? Nije bilo treći. Ja mislim da nije bilo trećeg, nismo pravili trećeg. Ne. Mislim, ja to čuo auto, brate, a jesam, ti jurim. 23 igrača, mogu bi se reći da radim dobro svoj posao. Bravo, Dimitrije boss, bravo, hvala što me gureš. Ne! Ne, kako? Dobro je. Spektajte ovaj ikone, brate, držim ih za priča s vama i još lupom po ovom VU, brate, dok me ovaj... Vozi bic. Sada su krenem, brate, unazad iskoči samo. Da. Kad dođe tebe. Evo. Kažem da je bicikl OP, bre. Čekaj, ladno su ga ovdje killali ispod, brate, evo ga, vraća se na... Ne, ovo je Dimitrijev voz. Alo? Ko? Puc, žeš. Ne. Sa taserom. Skačem ja dole. FPS limite, baš ću umrećeš. Ne! Znam. Zašto PD može da te bate kad ide ili ga? Vaki, pogledaj sad Discord, jer malo bolje, pogledaj. Brate, snimam, brate. Ajde, opušti. Dobro, pogledaj kad... Inače, ljudi, dao sam neke nove update-ove, da malo pogledam ovaj posljednji. Nešto sam povećavao nalet na robovima i slično, ali to se ne gubi posle smrti. Dosije, sad na dosije možete da vidite ili su zločina za koji su osumnjičeni, donekle sprečan C-bug. Možete dobiti vantilera kao što ste vidjeli kad se prelazi granice i zaustavi pljačku. Pošto sam na prethodnom dodao da ne možete da pucate više dok robate, da bi vas mogli i tejzovati, tako da je dodati zaustavi pljačku. I ti si mu odgovorio, a ne sam. Uglavnom, dodao sam to, a i
nešto, da, nema više PD, više neće rašati na robovima i to slično, ono da gleda samo što predavac. Dobro, to su obično pravili. Tako neke stvari. Ej, ja sam izgubio sad travu, vrati, žao što sam je kupio. A, seme za travu, da. Pa da. Ja moram fiksati ove labele kad te neko ubije da ostanu, zato se malo mešaju sa labelima firme. Opa. Ko je ovo, Mihajla tamo, brate, radi bus vozača. Mi se to učinilo se. Joj, brate, šta je stavio maramu i ubagovu fazon, ne vidim se objekat, ko je ovaj? Ja! Šta si išli spek, a nisi, zašto si išli spek on, Da. brate, onda ti se... Ništa ima, aj skloni, brate, malo mi je morbidno, brate, da ne vidi. Fadžiju, niko neće da kupi Fadžiju. Evo se vidi. Vidi se. Vidim ja da sad udaram na iPhone, ja ne znam ko je god, leportam ja sad. Da, realno, brate, tako možeš da abuse. Da, to je najgore s ovim maramama, brate, ali to će da napraviti da se ono običnim igračima dokazuju, da se ne prikazuje ko ima maram. Da. Ja mislim da kad umreš će isto tako biti da nema nikakvu gore. Šta je da nema nikakvu? Kad umreš, brate, nema ti marama. Da, uništiti sve objekte, to je, mada bi na spavnu bi, da, nije to urađeno za maram. Da, ali dok duše ja odem samo u spec i onda ne znam kada izađem i opet ne vidim što. Sam ja kupiti. Ma ne, sve, pa malo posadimo pare čisto ako neko bude htio neko pokupi. Ti sam razmišljao, znači si dodate organizaciju taksi, prema malo igrača, bilo da ne. Taksi? Ne bi dodao, svi bi dodao kao posao, tipa da možda kupiš do 5-6 ovih taksi vozila na pijacu i ti kupiš baš pravi taksi i ako hoćeš, ono, možeš da uđeš. Imam ja manam, to bilo dobro. Da, brate, vratiš onaj taksi znak. Znaš da mi ono manari, brate. Pogodiš taksi, brate. Kao možeš da kupiš, određena vozila mogu biti taksi, brate. Da. I mehaničar da se vrati, to bi ja radio. Mehaničar fazom dojam da možeš da kupiš onaj tav čak. Iskreno bi trebao da vratim da može, to da napravim da može taj tav čak da vuče vozila, brate. Da. I ono, da napravim neki sistem po kojem bi se češće kvarilo i tipa da razgraničim, da ti se ono pokvari guma, mislim ono da ti pukne guma, ne da ti se pokvari, da, brate, i da ti se pokvari motor i da ne može više onako lako da se fiksa, nek brate, znaš, ako ti guma pukne odeš kod vulkanizera ili tako što. Ili zoveš da on dođe po tebe isto. Pa da, i onda neko te došlepe ili tako. Ja kad kucam u krad voće, nije da mi se ukrade. Pa ne bi znao šta da ti kažem. A novinari su u državnoj ili vojsci? U vojsci, jesu. Nije vojsci, nego u državnoj organizaciji. Da. Nema, brat, sve obrano. Da li sam ja obrao sinoć, brat? Ovo je za 3 sata. Ajde. Da si evo kupi. Da. Neka ber. Šta sve možda dodam? Možda ogradiš imanje, kućicu, drvo, šta još? Možeš da se spavnaš na imanju, kad imaš kućicu. Da. Ne znam, kapija i kapije, da. Što ograd? Ja ovo je Kajla. Nije mi. Alex. Ko došao je sa rak droida? A rekao sam mu da, sad dobro nije rekao da jučer nije mogao da igra, brate. Ja samo sjećam da sam u jednom promenio spawn, brate, tamo kod jedan bilo. A što imaš i menio tamo? Pa da, zašto me nervira, onda ne mogu ljudi da se normalno Već ja su vam kapovi plata, ajde nekako plata. Jes, ali plate su male jer ja nemam prihoda nikakvih. Dobro, dodat ću ti tiket i dodat ću ti da možda postaviš radar, brate. To je super. Što nisam zvao lidera, to bi ja se s njim igrao. Ajde da je korumpiran što se zove. Da, tačno me podsjeća na nekog onog policajca ispred neke banke, brate, što uzima mito, brate.
Šta ovdje još može zdoja? Može zdoja Auspu, brate. A. I stavi tune ako dodaš mehaničara, brate, ovaj. Stavi tune da ima kod mehaničara. Da, i da on, brate, Da. napravim biznis, znaš. Ne, meni ovaj Lance Archer je jedan od boljih džipova. Iskreno, s ovim hidraulikom može da pređe preko bilo čega, brate. Evo sad ćemo testirati. Novi monster. Ftini monster. Monster stavlja ekspres. Ovaj, testira. Kako je Petrović boss prošao test, ovaj ne može, brate. Nije on Čekam. prošao test u G-Boss tu. Šta se radi? U G-Boss tu kod mene si. Okej, peca. Znam, ovdje se kupuje inače pribor za pecanje, odnosno šta se peca. Šta? I tu se prodaje riba. I prodaje se tu riba, ovdje se peca čisto da pokažem. Pa dobro može i na broda se peca, ali nema i broda. Ne, ovdje se peca, znači kako ukucate, uzmete štap i kliknete peca, ja neću pošto ono frizova na 45 sekundi i šta je znam, malo što se provozamo, pa završim klip, pošto ono. Da bi stigao da ga uploaduje do, ne znam, do 8 da vidite. Kogod već hoće neku kuću, to može doći. Ja da se pohvalim, kupio sam trafiku. Stvarno, kod ovdje, Da, kod Byside, kod PD-a. Odlično ima zarad. stvarno koliko zarađuje? Kad sam ja kupio možda bilo neki 15-20k bilo u kasi. A sad već ima oko 3k. To dobro, da. Sam proizvod, ja kad dođu da kupim 300 proizvoda mene da. Šta ti Na piše? primjer koliko već treba. Kao fazo ne može više, znači minimalno 1 a maksimalno 100. Ne, maksimalno je 300 piše. Da, što crveno, guslo znači. Da, nemam pojma, vidjet ćemo to. Uglavnom, ono ljudi, šta vam kažem? To je bilo to što se tiče ovog klipa, ako vam se vidio klip, lajkujte, ako ne dislajkujte, a mi se idemo neku naravno klipu, ćao.